Male priče. Vesela farma. Na rubu malog sela, okružena livadama i voćnjacima, prostirala se vesela farma. Tu su živeli konji, krave, kokoške, patke, svinje i još mnogo životinja. Petao Riki prvi se budio svakog jutra. Popeo bi se na ogradu i glasno zakukurikao kako bi sve životinje znale da je vrijeme da dan počne. Kukuriku! Krava Bela polako je izlazila iz štale. Mu. Farmer joj je uvek donosio kofu punu sveže vode i malo sena za doručak. Na malom jezeru patka Lila i njeni pačići plivali su i pravili male talase. Kva, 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 kva. Prasence Pinki uživa da se kotrlja u blatu. Blato ga je hladilo i štitilo od sunca. Grok, grok, grok. U prostranom delu livade konj Arči galopirao je oko ograde i uživao u sunčanom danu. Nji, nji. Kokoške su tražile semenke po dvorištu. Povremeno bi gledale u farmera, čekajući da im baci još kukuruza. Kokoda, kokoda. Mačak Tofi, gospodar štale, lenjo se protezao na suncu. Povremeno bi otvorio jedno oko da proveri šta se dešava, a onda bi opet zadremao. Mjau. Pas Max čuvao je ulaz u dvorište. Njegovo oštro uho čulo bi svaki zvuk, ali najviše je voleo kada bi deca iz sela došla da se igraju sa njim. Ov, ov, ov! Dok se sunce spuštalo, sve životinje su se vraćale svojim mestima. Krave su ulazile u štalu, kokoške su se penjale na grede, a patke su se smestile pored jezera. Noć je polako prekrila farmu. Sve životinje su zaspale, spremne za novi dan, pun igre i uživanja.